Hristos Vaskrse, dragi đaci trećaci. Na današnjem času pričat ćemo o stvaranju sveta u pravoslavnim ikonama ili pravoslavnoj ikonografiji. Sećate se da smo na prethodnim časovima pričali o darovima Božje ljubavi i kako ih sačuvati. Kada pričamo o stvaranju sveta, stvaranje sveta je izraz ogromne Božje ljubavi. Sećate se da smo o toj temi pričali na početku školske godine i evo sad, pred kraj te iste školske godine, podsjećamo se opet te velike milosti i ljubavi Božje kad je On odlučio da svet stvori. Sećate se da je svet stvoren zato što Bog voli, znači svet je stvoren iz ljubavi. Sveta nije bilo, Bog je samo postojao. I taj isti svet, ako se sećate, stvoren je ni iz čega. Želeo bih da vam ispričam jednu priču koja je jedna vrsta bajke, a vrlo je zanimljiva što se tiče stvaranja sveta i kako to Bog stvara. Kaže tamo pisac da je živeo jedan dečak koji se zvao Martin u jednom selu i dok je bio veoma mali, često je odlazio i tamo van sela nailazio bi na jednu raskrsnicu i tu su postojala tri putokaza. Jedan putokaz je govorio da put odatle vodi ka gradu, drugi da vodi ka moru, a treći, vrlo čudno, govorio je ovaj put ne vodi nikuda. To je njega baš začudilo. On je pitao svoje roditelje kuda vodi onaj treći put. Oni su mu rekli pa ne vodi nikuda. Svi stariji ljudi, čak i njegovi drugari, govorili su mu da taj put ne vodi nikuda. Ali nešto mu je u srcu govorilo da taj put ipak negde vodi. Kada je malo porastao, kada se u njemu javila želja za pustolovinom, on je ujutru krenuo, došao je do te raskrsnice, smelo, hrabro, pomolivši se Bogu, krenuo je putem koji ne vodi nigde, ne vodi nikuda. I kako je išao, taj put se stvarno pokazao kao vrlo čudan. Činilo se Martinu da nikada niko tim putem išao nije, jer je tu bilo mnogo korova, bilo je trave, bilo je rupa. I kako je vreme prolazilo, stvarno, taj put kao da je nestajao. U njegovoj duši počela je da se javlja bojazan, strah. Pomislio je, pa ovi svi ljudi su u pravu koji mi govore da ovaj put ne vodi nikuda. Samo ja mislim da tu nešto postoji. Ali je bio uporan. I nastavio je da ide dalje. Posle određenog vremena počeo je da osjeća da je žedan, pa čak i da je gladan, pa su mu bile umorne noge. Pa je hteo da se vrati, osetio i strah, ali nešto ga je teralo da nastavi dalje. Nije više toliko mislio i počeo da se moli Bogu. Posle određenog vremena naišao je na jednog psa, vrlo čudno, koji je počeo da mu maše repom, kao da ga pozdravlja. Taj pas mu je ulio nadu i on je nastavio da sledi psa. Iako je put bio sve teži i teži, on nije odustajao. I pratio je psa i onda su došli na ivicu jedne šume. Ušao je u šumu, mrak se već spustio, a vi sami znate da niko mrak ne voli, pogotovo ne deca, ali Martin je prevazišao i taj strah. Vodila ga je ta čudesna nada i ta ljubav ka saznanjem za istinom. I nastavio da ide šumom, pas je išao ispred njega. Zaboravio je i da je gladan, i da je žedan, i da ga bole noge. Prestao je da se brine. I u trenutku kad je prestao da razmišlja o bilo čemu, iznenada se pojavila iza njega jedna zlatna kapija. I on je ušao kroz tu kapiju, vrata su bila otključana, a iza kapije, zamislite, stajao je jedan divni, divni dvorac. On je sad već tu bio i začuđen i opet malo uplašen, ali i zadivljen šta vidi. Nikad takav dvorac u svom životu on pre toga nije mogao ni da zamisli, a kamo li da ugleda. Ušao je u dvorac, vrata su bila otključana i tamo na terasi video jednu predivnu devojku koja ga je gledala, nasmešila se i rekla mu je: "Bravo Martine, ti si stvarno pravi junak. Nisi verovao da put na kome piše da ne ide nikuda, da nisi verovao da put ne vodi nikuda. I eto došao si u ovaj dvorac." Kada se okrenuo iza sebe, oko sebe, video je ogromne količine blaga.
dukata, zlatnika, bisera. Ta žena mu je rekla, slušaj, uzmi blaga koliko hoćeš. I nemoj da brineš, čekaju te velika kola ispred dvorca. Martin nije razmišljao, o, blago meni, sad sam ja bogat, sad ću ja da rešim sve probleme u svom životu. On je mislio kako mu je drago što je otkrio put koji vodi ka tom blagu i što će moći to blago da podeli sa svojim drugarima, sa svojim prijateljima, roditeljima i ostalim rođacima. Napunio je to blago i kako tamo bajka priča, piše, kočijaš je bio upravo onaj pas. I on tako radostan, tako pun rasterećenja, pun nade i vere vratio se u svoje selo. Nije ni znao da su meseci prošli od kada je otišao. Mnogi su pomislili da je Martin nestao, da je negde otišao. Neki su čak mislili da je postradao, da ga nema. Roditelji su već pomislili, bili su toliko tužni, da njihov sin stvarno postradao, verovatno i umro. Kada se vratio, oduševljenje je bilo ogromno. Mnogi su bili začuđeni kad su videli da on nosi blago sa sobom i da vidi tu na tim kolima. I on je sišao iz kola i počeo je to blago nesebično svima da daje. I pričao je u međuvremenu šta mu se sve dešavalo na putu i kako je našao taj dvorac. Mnogi nisu ni saslušali kraj priče, odmah su trčali do one raskrsnice i krenuli su tim putem koji ne vodi nikuda. I šta mislite šta se desilo? Svi oni koji su krenuli i tog i sledećeg dana, istog dana su se vraćali. Nisu mogli da istrpe iskušenja koje je Martin istrpeo zato što se molio, zato što je verovao. Jer neke tajne otkrivaju se samo čistim i junačkim srcima. Da se vratimo na temu kojom smo počeli, stvaranje sveta. Znači, naš Gospod stvara svet ni iz čega. Mi ne možemo da zamislimo to ništa. To je nama nepojmljivo. Često deca pitaju, pa i stariji, ako Bog stvara svet, ko je onda stvorio Boga? Na to pitanje ne postoji neki pravi odgovor koji je baš razumljiv. Možemo da kažemo da Bog oduvek postoji, da nije bilo nikada da Boga nije bilo i da je Bog nestvoren. Znači, Boga niko nije stvorio i On oduvek postoji. A zašto stvara? Mogu i da ne stvori. Stvara iz ljubavi. To su veoma važne teme da ih se sećamo ne samo u trećem razredu, nego da o tome razmišljamo u celom svom životu. I mi stariji, a pogotovo vi deca. Znači, kako je svet stvoren za nas je velika tajna. Ali Bog nam eto otkriva. Kada pričamo o ikonografiji stvaranju sveta, ako odete nekada i bili ste u neki manastir, najčešće na freskama možete naći slike koje govore o događajima stvaranja sveta. Da se podsjetimo. Bog je stvorio svet za 6 dana. I kako tamo kaže pisac knjige Postanja, kaže posle svakog dana stvaranja da Bog kaže da je sve dobro. I kaže kad stvara i završava sa danima stvaranja, kaže i bi veče i bi jutro. Dan prvi, drugi, treći, četvrti, peti i šesti. Prvog dana Bog je odvojio svetlost od tame, a tamo kaže pre toga da je zemlja bila pusta, bez obličja. Uobličio je zemlju, odvojio je svetlost od tame, znači prvog dana nastala je svetlost. Kada pričamo o ikonama, one upravo, svaka ikona prenosi tu svetlost, tu božansku svetlost, koja nema ni svoj početak, a nema ni svoj kraj. Tama u tom smislu uopšte nije bitna. Ako smo u svetlosti i verujemo u svetlost, tama ne postoji. Drugog dana, šta je Bog uradio? On je odvojio nebeski svod od zemlje. Znači, počeo je polako da uobličava svet koji mi, evo i danas, vidimo. On takav nije bio na početku. Znači, sve je bilo dobro. I vidimo postepenost Božijeg stvaranja. Znači, taj nebeski svod vrlo često je prikazan, ta boja plava prikazana je i na ikonama i ona podsjeća ne samo na to nebo koje mi vidimo gore, nego i na, u stvari, nebo koje je naša prava domovina, to je carstvo, nebesko carstvo Božije. Trećeg dana Bog počinje da stvara
prve žive organizme, a to su bilje i ostala rastinja. Isto tako, na ikonama, pogotovo u freskama, često možete vidjeti prekrasno drveće i cveće. Četvrtog dana, Bog čini jedno iznenađenje za čoveka. Neko bi pomislio, on će sada nastaviti da stvara ostala živa stvorenja. Onu svetlost od prvog dana, on je rasprostrao po celoj vaseljeni i on je po celom kosmosu i stvorio je mala i velika nebeska tela i tako su nastale planete, zvezde, komete, meteori. Petog dana Bog nastavlja da stvara ostali živi svet, stvara ptice, znači u vazduhu životinje, i stvara ribe, odnosno životinje koje žive u vodi. Šestog dana Bog završava stvaranje sveta tako što stvara ostale krupne životinje i na kraju stvara čoveka. Postoji jedna mnogo lepa freska ikona gde je naslikano stvaranje čoveka. Vi jako dobro znate, pričano vam je to i nije zgoreg posetiti se, da je Bog na kraju kao krunu stvaranja stvorio čoveka i stvorio ga je od zemaljskog praha, a u njega je udahnuo svoj božanski dah. I na toj ikoni se vidi stvaralac Bog, često je to Hristov lik, kako u Adama udahnjuje taj dah. Kao da neka munja, neka svetlost ulazi u Adama i on postaje živ. Znači, tog šestog dana na kraju Bog je stvorio čoveka po svojoj slici i po svojoj prilici. Ili po svojoj po ikoni i po podobiju. Znači, u nama svima se nalazi božanski lik. I tada je rekao da će se taj čovek zvati Adam jer je stvoren od zemlje i stvorio je njegovog prijatelja od rebra, stvorio je Evu. Ono što isto tako znamo, da Adam i Eva nisu sebe videli odvojenim, videli su se u tajni ljubavi i šestog dana isto Bog kaže da je sve što je stvorio da je dobro. Znači, kada pričamo o stvaranju sveta, to je slika carstva nebeskog. Carstvo nebesko možemo da doživimo, naravno, u crkvi, služeći na prvom mestu kada se služi sveta liturgija. Možemo carstvo nebeško da vidimo u nama samima, ako se trudimo da budemo dobri i da volimo, možemo da vidimo to carstvo nebesko i taj lik Boži u svakom drugom čoveku i da tako pokazujemo istu tu ljubav. I da uvek shvatimo da je tajna stvaranja sveta ljudskom umu nerazumljiva, ali srcu sigurno jeste. Nalazimo se i dalje u prazniku Hristovog vaskrsenja. Približavamo se prazniku Hristovog vaznesenja. To je jedan čudesan događaj kada je naš Gospod završio delo spasenja i to je na neki način kraj stvaranja i on je odleteo na nebo i poslao nam je Svetog Duha koji nam i dalje otkriva tajne. Do skorog viđenja, želim vam svako dobro i veliki pozdrav uz naravno naš najpoznatiji i najlepši pozdrav. Hristos vaskrse!